Marco! Bravo, Mario. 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 Bravo, Mario.
Majkin sin došao u 12 sati. Kako on može danas digne? Pa eto vidiš, od me namestio gol, šta ćeš? Šta ćeš više? Vidjet ćemo do, koliko će izdržati. Pa ne, ne, a pazi, ne, on je došao oko 11, znaš. Ali, ovaj... Bravo, Pano! Problem na Crvenom krstu je naći parking. Onda su se sat vremena vrteli sa Pežom da nađu parkinga, ja čekao Filipa, sat vremena tamo je, ko slepac. Kad si najglasniji, pa mora gledat na te. Pa sudija, ovo je faul jebote, evo, kolenom u njegov letao je. Pa da li je van kaznog prostora, nema veze. A, generalno, znaš kako lopta je bila, on... Da, on je reagovao kod u petercu, a ne u da. Van kaznenog prostora, to, to, o tome problem je. Da je to uradio u petercu, ni pojada je. Priča za ručkom, Stefan. Kako je bio ručak, kako je to? Čale, popio dve rakije. Je li gazda sve spremio? I onda, a da, da. Šta, ka, šta kaže baba i deda za stan? Ja sam njih dovodio jednom, ali ne znam, ispod prozora. Kad je Keva bila na pregledu, ovaj, u Zvečansku. I ovaj... Bravo! Pa i onda im se svidio. Bravo, Marko! Dobro, dobro, nazad, nazad, nazad! Nema tu ništa. Dobro, ajmo. Auuu! Najlošije. Tako je, tako. Čisti to. Htjela bi iskoči iz kolica. Gotovo. Foul, bre! Posviraj, bre!
Niko ne vidi čovjek. Pa maše mu, pomoćni mu maše. Znam, ali gledajte, on pa bio da. Na 16 metara. Deset. Ali dobro, ja sam malo, znači negde 12-13 minuta. To su predaleke lopte. Nogama. Da, da, da. Prvo nogama, pa ruka. Aj, Filipe. Odlučio da krene. Idi. Filip igra. Ništa. Bravo Jokiću! Filipu! Kome? Ne valja. Gde ćeš bre? Stefane! Bravo Stefane! E, ljubi ga majka. Ljubi ga majka, da. Bravo Panucci! Ja tebe pokažem. Poneci ovaj drugi, a vam treba još ovaj jedan. Miri, ako treba. Supervizor. Malo pre da kažem, eto jes ti supervizor. Ona je komentator. Da. Uživa. Šta je? Koleno? Pa ne znam. Ne, pada, nije, mislim, koleno. Nije od udarca. Ne, nije to udarac. Je
krupan, krupan jak. I u godinama. Molim? I u godinama. Po sad, ja sam moti dan koliko ima. Preko 30 ima. Pa to. Da, da ti kažem, ko sportski živi, to je ništa. To su prave godine. Pa, tako? Pa jeste, ali ako sportski živi. Pa dobro. Samo toliko. Sportski posplavljeni. Znaš koji je to, koliki je to uslov je. To je veliki znak. Veliki znak pitanja. Bravo. Pazi, jutro se nije nešto bilo. Pazi, offside! Dole. Bravo. Ruka, bro. Lepo, posle udarca glava. Bravo, Jokiću. Sam. Tako je. Se plaše, bro. Kako igraju, što ne... Ha? Ko? Žuroti, bro. Ha? Ne igraju agresivno, uopšte. Dobro, nešto matori su. Ipak su, sve su matori igrači. Ne vidim ni jednog. Ovo je onaj crni. Ne vidim ni jednog mlađeg. Bravo, bravo. Bravo, Filipe. Ajde, to gde je belog, bre, Filipe. Je... Bravo, Mali. Dobra. Bravo, Plavi. Znači, trude se. Dobra lopta. A ovaj u offside stoji. Nije. Filip ti igra, bre, gala. Dobra! Dobra i ova. Neka, ajmo, ostavi! Aj dalje, Mali! Kači nazad! Loš izbor. Pritisak da po... Ako se povuku, ništa. Mora još jedan da daje. Uđi. Ajde sad. Majko. Levo, Galo. Još. Moraš, bravo, tako pas. Bravo. Dobra. Polako. Evo ti Filipa! Linija, tako. Polako. Ovo je bek desni. Daj Duni u tu pištaljku, jeba. Promukla mu pištaljka. Pazi, Mare!
Bravo! Dobra, Galo! Odlično! Ne, nije krenuo. Nije krenuo na vreme. Out, out, dobro. Pa dobro, neki izvuča pritisak ovdje. Out je, brat. Mare, Mare! Bravo! Ne, ne, Galo, neka, neka, bravo, kako tišina! Sve je dobro, bravo! Dobra! Jug! Jo! Dobro, dobro. Dobra. Dobro. Daju, znači, skok igra. Ovo ste vežba, ja? Raširi, raširi to bre, raširi. Ne, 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 ne. Bravo! Igra nazad. Dobro, dobro, nazad, nazad, nazad. Bravo, sve lepo. Hajde. Hajde, no, on je silu. Da, dobro. A dobro, nije izgubio loptu. To je najbitnije. I na ovoj polovini livade. Da, da, da. Sve je lakše. Spalo mu kopačka. To? Dodo, brate, svom igraču.
A dobro, sad je fair da vrati. Sada ćemo po fair play. John sudija bre. Bravo, ideš, ideš. Ej! Halo bre, žuti, žuti, žuti odma, tako je. Češ ti! Bravo, Marko! Gori, Kaurak! Budak, tek krenu. Bravo! Tako je, dobro! Bravo, Gala, bravo! Lepo! Bravo, ljudi, bravo! Jeste mi korisni. Bolje nego da izgubio. Ušao mu je. Bravo, sudac. Šta? U komu se? Mrku ga je pogledao. Nešto mu nema pristaljka mnogo. Šutira to dato. Trojka šutira. A ne. Aha. Bravo. Bravo. Faul. Faul. Ja sam snabdeven, imam kišobran. Ne, ima ponosno. Ja ne idem bez kišobran. Ja preko noge. Šta je ovaj uradio? U, Filipe! Bravo, Proto! Bravo, Proto! Bravo! Bravo!
daj, nemoj ovaj debeli da vam prolazi. Je. Cvele igra! Cvele igra! Vičite mu leđa je... Ne razume. Bravo! Joj jebem ti sunce, jebate! Tu, tu mi je. Nije. Ništa to, ništa to, to nije bilo ništa. Bravo, bravo! Ne, još se ovi nisu otvorili skroz. Tek su sad malo kao krenuli. Pošto? Da radi kontra. Na kontra će da radi. Samo kad se otvore malo više. Normalno odbrana da uradi svoje. Korna! Ajde, prvi je pao sa te strane. Ja sam mislio da je ovo prvo ono. Vodio ga je i ovo je lepo vatio. Na Evropu je znači. E, Buki. A neću da falim. Bravo! Čućemo se liče. 1-0, 1-0. Pa evo, bravo! Šut! Bravo, dobre, neka, dobro, bravo! Odlično. Dobro, to što je tvoj igrač nebitno je, povredio se čovjek. Galiću, bravo, Galiću, bravo. Kako ti njima, koma naša lopta? Njega, pa ne možeš kroz njega. Dobro. Dobro je, polako. Polako. Bravo, Mare, doktore. Bravo, Pado. Čekaj, Mare, imamo. Mare, nema. Bravo, Mare. Bravo, Marko. Proto, bravo. Bravo.
se vanici sa strane. Hajde šuti, ej! Svaki dur sudeli, jebo se, hajde tiši malo, ej! Mare, učinu! Hajde, paske, veljo! Tako je. Bravo, odlično, bravo. Izgubi malo kompas. Meni se čini. Sofia! Ideš, koma! Autri! Ništa, ne valja, ne valja! Minuta regular. Ej, faul!
prošlo. Malo se povukli. Stvarno, ne mogu da verujem. Kakav glup gol bez veze. Mnogo glup. Lavi! Ajde, galo! A minut do kraja, bro. Minut do kraja. Minut do galo! Kraja. Ajmo dalje, momci! Ajde. Mare, diži to, nema, ajde! Ajmo dalje, pravi! Pa opet kad ne daš iz dve, tri šanse čiste, ne daš gol. Pa dobro, imali su i ono što. Mislim, realno. Nisu neke, znaš. Ostrušnić je dobio. Sad je četiri. Koliko? Četiri? Koliko? Četiri? Četiri, pa onda na svaki jedan su ugrušiti. Pa ti ima lufto, da. Ja mislim je bilo. Sad mu proradila pištoljka.